Nastavljamo sa Pančevačkim popodnevom i pravo je vreme za moju današnju gošću. Tačnije sa mnom u studiju je Dragana Latovlje, direktorka turističke organizacije opštine Kovačica. Želim vam dobar dan i dobro nam došli. Hvala, bolje vas našli. Uvek lepe vesti nas stižu iz opštine Kovačica. Naravno, decembar je mesec, nekako nas ponese ta predpraznična atmosfera i lepe manifestacije i ovog decembra će biti u ovoj opštini. Tako je. Turistička organizacija opštine Kovačica, naravno uz veliku podršku opštine Kovačica, organizuje jedan veliki splet manifestacija koja je bukvalno počinje od 17. a završava se tek posle 7. januara. Tako da mislim da će naši sugrađani da stvarno uživaju u ovim našim manifestacijama. Verujem da će tako i biti. Da krenemo od početka. 17. decembra biće organizovana jedna zanimljiva manifestacija po prvi put, jel tako, pod nazivom Kad čvarci lepo zacvrče. Malo je teško izgovoriti, ali uspeo sam. Tu će se znati ko pravi najbolje čvarke u Južnom Banatu. Tako je. Tu manifestaciju po prvi put organizujemo. Imamo 12 ekipa, to je 13 prijavljenih ekipa. Uglavnom su iz svih mesta opštine Kovačica, tako da će se osetiti taj miris čvaraka bukvalno iz svakog mesta opštine Kovačica, a mi znači jesmo Evropa u malom, tako da će miris biti prelep. I širit će se na sve strane. Tu ćemo saznati možda i neke nove recepte za pravljenje čvaraka, što je svakako specijalitet u Banatu. Da li su prijave još uvek otvorene? Kako mogu svi zainteresovani još da se prijave? Pa da vam kažem, prijave su zatvorene. Zatvorene su prijave, jer mi smo bukvalno sve obezbedili za naše takmičare. Tako da to je ono što smo obezbedili za sada i za one naše takmičare koji su se prijavili. A nadamo se sledeće godine će to biti još mnogo veća manifestacija, da će biti mnogo više i da neće biti samo opštinsko takmičenje, nego da ćemo proširimo da može da se prijavi kogod želi i kogod pravi lepe čvarke, to je stopi. Tako je, za prvi put da se organizuje manifestacija 13 ekipa, sasvim dovoljno. Žiri, pretpostavljam da neće imati lak zadatak. Slažem se sa vama, apsolutno. Posle manifestacije 17. sledeća je 20. decembra, to je jedna lepa manifestacija, kićenje jelke prijateljstva. Tu će biti svima lišani sa teritorije opštine Kovačica, jedna stvarno prelepa ideja. Da, tako je. Slažem se s vama da je prelepa ideja i ti naši mališani. Turistička organizacija im je pripremila veliku jelku. Spremili smo i slatkiše koje ćemo da podelimo tim našim mališanima. Tako da se nadam da će mališani biti prezadovoljni. Pa onda nam dolazi manifestacija 23. Vaša rukotvorina. Tog dana ide Deda Mraz ulicama opštine Kovačica, gde se deci dele slatkiši. I tako Deda Mraz ide do katoličkog Božića, a posle se to nastavlja u sledećoj godini, 6. januara, za mališane koji žive u srpskim mestima opštine Kovačica. Tako je. To je stvarno jedna prelepa tradicija u opštini Kovačica. Deda Mraz ide kočijama ulicom. Kada je to počelo? Dakle, ideja i pretpostavljamo, koji su neki komentari mališana? To verovatno za njih je lep događaj. Da, naravno. Ovo je deveta manifestacija po redu. Deveti put kako ide Mraz, ide ulicama. Mogu vam reći da su mališani oduševljeni. Mališani pišu Deda Mrazu pisma. I da vam kažem nešto, deca se par puta, roditelji su nas pozvali da očekuju od nas da bar nešto se setimo da odgovorimo deci. Jedan naš kolega je rekao, danas imam slobodno vreme, ja ću ipak ovoj deci da odgovorim. Toliko su bili slatki da šteta da ih zapostavimo. Tako da ima to stvarno svoje čarolije i što je najbitnije, naše najmlađe stvarno obradujemo. Ali to nije kraj. To nije kraj tog dana, da zaboravila sam da kažem, tog dana našim meštanima u Kovačici delit ćemo besplatno kobasicu i vino i naravno čaj, kafa i sve to. I naravno, verovatno u 17 časova, ako dozvoli vreme, bit će lampioni želja. Tako da isto pozivam sve sugrađane koje imaju stvarno neke želje za sledeću godinu da dođu i da puste lampion želja. A posle toga, 29. delimo deci paketiće i naravno tu je neizbežna predstava za naše mališane koji će uživati u predstavi, a naravno spremljen je i vatromet za mališane, tako da se nadam da će oni tog 29. baš
uživati. Verujem da će tako i biti, a s obzirom eto na ovaj program, tokom celog decembra će biti zanimljivih manifestacija. Kada je u pitanju najluđa noć, novogodišnja noć, i tu ste spremili za sve meštane opštine Kovačica zanimljiv program. Da, jeste. Tu noć u tom koncertu učestvovaće Negro Band. Naravno, pre toga ide neka predgrupa koja počinje u 10 sati, a u 11 sati počinje koncert koji će trajati do pola dva. S tim ako vidimo da su naši sugrađani, naravno i drugi gosti koji budu došli zainteresovani, nastavit će posle toga isto tako ta predgrupa da im svira. Tako da smo stvarno spremili za svakog po nešto, da svako može da uživa. A i da vam kažem iskreno, već se taj novogodišnji božićni duh oseti u Kovačici. Svaka čast za ceo ovaj program i za sve manifestacije koje organizujete. Kada je u pitanju rad turističke organizacije opštine Kovačica, tokom cele godine vi ste veoma aktivni. Ova godina je takođe bila veoma uspešna. Bezbroj manifestacija, bezbroj lepih trenutaka i naravno mnogo razloga za lepo druženje. Da, tako je da vam kažem. Mi se stvarno trudimo da imamo što više manifestacije, da što više učestvujemo na tim sajmovima, da možemo čak i ono što ne znamo, da možemo da vidimo i da naučimo. Gledamo da svaki godin učestvujemo na sajmu turizma u Beogradu. Ove godine je to nešto što je bio malo manji, ali za sledeću godinu smo se pripremili da možemo maksimalno da posvetimo promociji naše turističke ponude, gde će biti i galerije, kompleks Mihajla Pupina i naše udruženja, jer tu je gastronomska ponuda raznovrsna, i naši slikari iz Kovačice, iz Uzdina, iz Padine, tako da je to nešto fantastično, da imamo šta da i pokažemo. Ove godine, pored sajma turizma u Beogradu, učestvovali smo još i na sajmu turizma u Novom Sadu. Na sajmu turizma u Novom Sadu smo predstavili naše medare i udruženje žena su nešto malo prikazala i žene pojedinačno neke su pokazale svoje rukotvorine. Tako da tu smo učestvovali, ali ti sajmovi u svakom slučaju za promociju turizma nisu loši, tako da sledeću godinu planiramo možda čak i sajam turizma u Kragujevcu i da malo to proširimo i naravno vidjet ćemo, ali verovatno ćemo ići i na sajam turizma u Slovačkoj. Svakako, kao što rekli na početku, opština Kovačica je Evropa u malom. Tu se prepliću kulture i Slovaka, i Rumuna, i Mađara, i Srba. Šta je to obavezno što treba posjetiti u opštini Kovačica? Pa da vam kažem nešto. Moram ovo da napomenem, vidite, što tiče tradicije gastronomije, čvarci su nam zajednička gastronomska ponuda. A što je onoga tiče šta možemo da ponudimo, da vam kažem, naša ponuda je izuzetno velika, ali ono što najviše interesuje turiste, to je Galerija naivne umetnosti u Kovačici i kompleks Mihajla Pupina, koji je isto neizbežan. Tako da je to, jeste to turizam, možda školski turizam i one ljude, turiste privlače koji su tu na 1 do 2 dana. Ali gledat ćemo i to, pošto imamo i privatnog smeštaja, to nešto malo proširimo i radimo sa našim privatnim ljudima koji drže privatan smeštaj da se uključu u vaučere. Mislim da bi to uticalo na taj turizam, da bi se proširio na nekoliko dana, da to ne bude taj kratak na dan, dva, gde dolaze posetioci. Svakako, eto da se vratimo na period pandemije koronavirusa, tu smo na neki način više mogli da upoznamo našu Srbiju. Jedna od zanimljivih destinacija koje sam čuo da su dosta posetili ljudi jeste legat Vladimira Fijata u Samošu, kao i galeriju naivno slikarstvo u Zdinu. Tako da, pretpostavljam, ima i tako nekih novih destinacija koje možete da ponudite. Da, naravno, apsolutno se slažem sa vama. Legat u Samošu je stvarno nešto što je fantastično i što u zadnji period privlači pažnju turista.
Isto tako imamo jezera u Crepaji, gde su stvarno zanimljiva i tu obavezno prvo gosti svrate da popiju kafu pa nastave u razgledanju ostalih destinacija opštine Kovačica. Naravno, u svako mesto opštine Kovačica mi imamo nešto da pružimo našim turistima. I etno dom u Padini, i etno dom u Debeljači, u Zdinu tu su, imamo isto prelepe naše umetnici, koji radi prelepe slike naši umetnici, slikari iz Uzdina. Znači, svako mesto opštine Kovačica privlači turiste na neki svoj način. Tako je, poruka i poziv da svi posete obavezno opštinu Kovačica, pošto stvarno ima šta lepo i zanimljivo da se vidi. Da, naravno, apsolutno pozivam da smo uvek dobri domaćini bili, da ćemo takvi biti i da dođu da nas posete i da se uveru u to. Tako je. Dragana, hvala vam na izdvojenom vremenu što ste nam došli i želim vam da nastavite u ovakvom tempu, da imate još puno ovako zanimljivih i lepih manifestacija. Mi se svakako tokom decembra ćemo se videti u Kovačici na neku manifestaciju, pa da nam eto kažete još neke novine ili neke nove ideje koje ćete imati. Hvala puno. Hvala. Dobro nam došli. Hvala.